Ne mislite da sam ja došao da donesem mir na zemlju. Nisam došao da donesem mir, nego mač. Tako je rekao Gospod. Čitaj kao da je rečeno, nisam došao da izmirim istinu i laž, mudrost i glupost, dobro i zlo, pravdu i nasilje, skotstvo i čovečnost, nevinost i razvrat, Boga i mamona. Nego sam doneo mač da rasečem i odvojim jedno od drugoga, da se ne mešaju. Čime da rasečeš, Gospode? Mačem istine ili mačem reči Božje, što je sve jedno? Jer je istina reč Božja i reč Božja istina. Apostol Pavle savetuje, uzmite mač duhovni koji je reč Božja. A sveti Jovan gledao je u viziji Sina Čovečijega usred sedam svećnjaka i iz usta njegovih izlazaše mač oštar s obe strane. Mač što iz usta izlazi, šta može biti drugo do reč Božija, reč istine? Taj mač je doneo Isus Hristos na zemlju. Taj mač je za svet spasonosan, a ne mir dobra sa zlom. I onda, i sada, i uvek, zauvek. I tako reči o maču, donetom na zemlju, potpuno odgovaraju Hristu mirotvorcu i mirodavcu. On daje svoj nebeski mir kao neki nebeski balsam onima koji iskreno veruju u njega. Ali on nije došao da stvori mir između sinova svetlosti i sinova mraka.